Ja sam ponekad inače veoma iznenađen šta možemo da čujemo od strane lidera Saveza za Srbiju i ljudi koji u njihovo ime, a zaista to rade u njihovo ime, jer oni ih dovode na te proteste, jer valjda su već svi, već su te maske one od prvih dana pale i besmisleno im je uopšte da govorimo o nekoj priči da su to neki protesti koji nemaju veze sa Đilasom, Jeremićem, Obradovićem i tako dalje, samo što oni igraju te neke svoje uloge. Jer ne smiju, kad pitate Đilasa i Vuka Jeremića, kad ih pitate za Evropsku uniju, oni ne smiju da kažu, idu u neke zemlje da kukaju na svoju zemlju, ali ne smiju da kažu šta misle, da li hoće ili neće u Evropsku uniju, da im se Boško Obradović ne otrgne kontroli, a njega kad pitate, ne znam, o nekim drugim temama, on ne smije da se izjasni da ne bi odbio jedan deo ljudi koji su za Đilasa i tako dalje. I onda tu vi imate jednu vrlo tešku situaciju. Ono što se, nažalost, dešava, i to ne bih previše komentarao se o njihove odlaske, pošto oni dosta turistički putuju prethodnih 10 godina i obišli su sve zemlje sveta, luksuzno spavali u najskupnijim hotelima, vozili se o trošku građana Srbije našim avionima ili avionima koji su u našem trošku iznajmljivali. Međutim, sad ove poslednje posete, ono što su bili u Briselu, što smo imali prilike da vidimo, videli smo da su iskoristili da govore loše o Srbiji. Dakle, došli su u Brisel da govore loše o Srbiji i to im je očigledno bio cilj. Ove poslednje posete Berlinu, to nismo videli pošto su potvrdili da su bili u Berlinu, ali više nisu mogli da kažu. Ne znam, meni je to čudno kad odete u stranu zemlje, onda ne kažete s kim ste se sastali, pa onda ili se ispostavi da se niste sastali baš sa nekim zvučnim, nekim s kojima zvučno ime ili je značajan u hijerarhiji te zemlje, pa da vas to ne bi dezavuisalo, ćutite o tome, ili ste se sastali sa ljudima s kojima možda ne bi trebalo da se sastavite. U svakom slučaju, to je pitanje za njih. Što se tiče ovih poslednjih istupa i Milojka Pantića i sličnih, meni je šokirao izjava da su Srbi krenuli, kako su oni rekli, dakle, lideri Saveza za Srbiju, kroz usta Milojka Pantića, krenuli u etničko čišćenje Albanaca i da je to bio razlog, jedini razlog zašto su Albanci odlučili da se otcepe, kako on kaže. Ja sam bio šokiran, pogotovo što sam na čelu ministarstva koje, nažalost, ima veliki broj pripadnika koji su od 96. 7. 8. godine stradali, da ne govorimo o prethodnim periodima i prethodnim godinama, koji su ubijani od strane šiptarskih terorista i ekstremista na teritoriji Kosova i Metohije, ali i juga Srbije, čiji su automobili nailazili na mine i gubili svoje živote, koji su ubijali snajperima, koji su ubijali na stražarskim mestima, na izvršenju redovnih zadataka. Dakle, ti ljudi su bili tamo u ime naše zemlje. Njih je neko ubijao. Ubijali su ih ti, a ja to ne mogu ubistvo policajca da karakterišem kao bilo šta osim kao terorizam, jer to i jeste. I onda mi je zastrašujuće da neko krivicu prebacuje na srpski narod, kao što je to Vuk Jeremić uradio u Bosni i Hercegovini, kada je rekao da je Srbija bila kriva za sve i da su svi ratovi zahvaljujući Srbiji. Prosto mi nije jasno kakvu onda to poruku, zašto pričaju jedno kad odu u te zemlje, a zašto onda kada dođu ovde glume velike patriote koji su suštinski svoju zemlju optužili za sve. Optužili su svoju zemlju za sve ratove, za sve nedaće, iako znamo da to ne može ništa dalje od istine biti. Oni to rade svoje zemlje. Zašto to rade na javnim skupovima u Srbiji? Šta im je cilj da postignu? Stvarno ne znam. Ne bavim se time, ali mislim da je mnogo, veoma neodgovorno zbog budućnosti Srbije, bez obzira ko bio vlast, veoma je neodgovorno da o svojoj zemlji govorite kao nekom koji je odgovoran za nekakve ratove i ratne zločine, pogotovo kad to nema veze s istinom. Odgovornost za sve ono što je trebalo, Srbije je jedina u regionu koja je u potpunosti sprovela istrage i koja je one koji su krivi za krivična dela koje se vezuju za sve to procesuirala, kaznila ili je to uradio Međunarodni krivični tribunal. Dakle, prosto ne razumem njihovu politiku. Mislim, osim toga što nema politike koja govori kako ćemo da živimo sutra. Šta ćemo imati u zdravstvu, šta ćemo imati u školstvu, šta ćemo da gradimo, kako ćemo da živimo bolje. Toga to ne čujem. Ali čujem ove užasne uvrede na račun svoje zemlje, znači na račun Srbije, i ne razumem zašto se to dešava.